Приветствую всех зрителей нашего телеканала. Сегодня мы поговорим о искусстве и чуть-чуть о политике с нашими гостями. Tako to izgleda. Koja je sad moja kamera? Mene snima neka. Ova, dobro. Tako to izgleda tako kada u studiju mi dođu gosti iz Moskve i Londona, a sve naši ljudi, jel da? I to veliki umetnici, budući politikolozi. Dragana, ste imali prilike sada čujete u ovoj najavi Dragana Kosovića. Dobrodošao u Vikendicu. Da, posle dve godine, jel tako, opet se družimo. Sećate ga se verovatno tada kao velikog muzičkog talenta pevačkog, jel da? Sad je krenuo do duše u neke druge vode, ali ajde pričat ćemo o tome u narednim minutima. A sa moje desne strane, ja se izvinjam, trebalo je možda prvo damu, ali negde nam je Dragan uzeo reč, s obzirom da najavio ovu emisiju, ali dama će zato odjaviti na engleskom jeziku, barokna violinistkinja i sopran. Ja bih morala da ispravim, barokna violistkinja. Aha, violistkinja, dobro, izvinjavam se, barokna violistkinja i sopran Ana Torbica. Ana, dobrodošli. Hvala. U Vikendicu i u Zrenjanin. Ana, kao što sam rekla u najavi, dakle, gost nam je došao, Dragan, iz Moskve, do duše tu ste neko vreme, tako kako je korona krenula, a Anu je negde na turneji prekinula korona u Londonu, je li da? Tako nekako, da. Dobro, ajde da krenemo, Ana, od tebe. Ti zaista imaš jednu zavidnu karijeru, ja verujem, evo ja kad sam ukucala tvoje ime i prezime, da malo se pripremim, tako kao pravi novinar, da saznam nešto više o tebi, tu je jako puno podataka izašlo, zapravo tvoja i koncertna karijera i tvoj nastup i medalje, takmičenja, svašta nešto imaš iza sebe u svojoj karijeri, veoma si cenjena i u svetu, pa možda čak i više nego kod nas, ne znam da li grešim ako to kažem, i da li negde uvek je to nepisano pravilo da se uspeh, naročito umetnosti, više ceni preko, pa tek onda kada postaneš preko nešto, budeš cenjeni kod nas. Pa, dešava se da je tako, da. Ali, da, mislim da mi svi odavde prvo moramo puno napora da uložimo, da radimo na sebi, da se pripremamo, da jednostavno dok odemo tamo, mislim, dug je put. Što je tebe navjelo uopće se uputiš i, što se kaže, preko bara, ali tako i preko grane? Puno toga me navjelo. Prvo, ljubav prema tome što radim. Zaista, ljubav prema baroknoj muzici postoji još od mog najranijeg djetinjstva. I to je nešto čime sam oduvek želela da se bavim. Znači, što pevanjem, što kasnije sviranjem. A nakon toga imala sam i neke, da kažem, zdravstvene probleme, jednu zaista ozbiljnu operaciju koja mi je potpuno preokrenula život. I zaista u tom momentu, nakon toga, shvatila sam da je život veoma kratak i da treba da radimo zaista maksimalno na sebi svakoga dana i da uzimamo od života sve što možemo da uradimo, da budemo srećni i da druge činimo srećnima. I šta se ti sad rešilo? U kom će pravcu tvoja karijera da ide? Pa, ja od uvek sam žela se bavim baroknom muzikom, ranom muzikom, tako da je to ono što želim. I znači, i što se pevanja tiče, što se sviranja tiče, i što se uopšte možda i edukacije tiče mladih ljudi, tako da taj spoj, da, tako da taj spoj, kažem, zapadne muzike, evropske i naše mi je veoma zanimljiv, da jednostavno motiviše mlade ljude i da prenesemo ovdašnjoj publici nova iskustva i da jednostavno svi mogu da uživaju u tome. Je li ti važno kada, i koliko ti znači kada dobiješ nagrade? Jel su ti važna ta takozvana opipljiva priznanja neka za tvoj rad? Pa, ja nisam nikada bila neki veliki ljubitelj takmičenja, ali svakako da jeste, svaki novi korak jeste motivacija. Ja ne gledam generalno uopšte svoju edukaciju i sve to kroz takmičenja, već kroz neke, da kažem, i više ciljeve i neke svakodnevne ciljeve koje nam omogućavaju da
dostižemo te uspehe, ali svakako da jeste motivacija, znači svaka školarina, svaka nagrada i tako. Gde ti je najlepše kada nastupaš? Voliš London? Volim London, ali izuzetno volim Beograd i svaki put kada sam ovde u Srbiji i naravno i u Novom Sadu, pošto zajedno sa, ja sviram, inače tu sam i počela svireći u baroknom ansamblu New Trinity Barok, tako da mogu da kažem da se zaista sa ljudima, znači kolegama, i osjećam s tim ljudima i kolegama, osjećam se kao kod svoje kuće i uvek zaista se radujem svakom našem nastupu u Srbiji, uopšte u regionu, na Balkanu, a London je posebna priča. A gde je publika negde najbolja? Gde imaš najveću podršku publike? Da to bude domaći teren ili ne? Pa, sve zavisi. Znači, ovde je publika je drugačija. Ovde publika je željna tako nečeg novog što mi radimo, znači godinama. Tu su znači moje kolege koje već par godina unazad rade na tome. A sada i ja sam priključila njima. A što se tiče Londona, tamo su ljudi već... Oni su ljudi, navikli su na takvu vrstu muzike, znači tamo postoji puno katedrala, puno ansambala, puno orkestara, puno vrhunskih profesora, uopšte na akademiji na kojoj sam ja, ta akademija je internacionalna, tako da... Ne može se baš uporediti. Tamo su ljudi, da, tamo su ljudi zaista drugačija. Isto tako i u Americi, pošto ja nastupam sa New Trinity ansamblom, New Trinity Barok u Americi, u Atlanti. Znači, oni su isto posebni na svoj način, jako su, kako kažem, možda disciplinovani, imaju drugačije navike i tako. Ali svuda je lepo, cijelom svijetu. Da si svirala na rođendanu kraljice Elizabete? Svirala sam povodom rođendana koje se, da, to je proslava koja se organizuje svake godine u Britanskoj ambasadi kod nas u Beogradu i zajedno sa svojim kolegama sam svirala i pevali smo i himnu i tako, da. Jesi imala prilike da upoznaš svetski jet set na tvojim nastupima? Pa, imala sam priliku da radim sa njima, mislim sa raznim vrhunskim, znači, baroknim muzičarima i ne samo u stvari, pošto sam ja, dok sam na Kraljevskoj akademiji u Londonu, mi zaista imamo prilike da budemo deo raznih zbivanja, znači ne samo rana muzika i barok, nego da idemo na razne koncerte i da posećamo različite predavanja, intervjue, između ostalog i, eto, bilo je zanimljivo upoznati, mislim, prisustvovati intervju Eltona Johna, koji je promovisao tada svoju knjigu i ovaj film koji je sniman i tako, mislim. Imate negde lakši pristup tako prosto tim svim stvarima. Pa jeste, to nekako postaje, da kažem, normalna svakodnevica. I ja iz toga u suštini... Pa ništa, što si danas radila? Bila sam malo na kafi s Elton Johnom, znaš, jasno. Odar mi je baš tako, ali jeste, lepo je kada možeš da, kada meni se dešava, pošto ja imam i veoma, da kažem, imam puno obaveza na akademiji i proba i svega toga i zaista je divno kada imaš priliku da kažeš, e, dobro, večeras imam slobodno veče, jao, pa ima i neka, mislim, neki slobodna karta, jao, pa možda bih mogla da odem na Figarovu ženitbu u Covent Garden, kao zašto da, mislim, daj se divno, ali eto. Je li imaš ti te mogućnosti da čujemo u Moskvi? Naravno, pa kako, kod nas ima dosta studenta iz Republike Srbije, Republike Srpske, Crne Gore, i ja sam tamo upoznao jako puno drugara koji nisu samo na mom univerzitetu. Čekaj, ja da kažemo, ti studiraš međunarodne odnose. Da, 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 ja studiram međunarodne odnose na Ruskom univerzitetu, družbe ili prijateljstva naroda, kako može se prevesti. Jesu zaista Rusi naši takvi prijatelji, kako te kažu da jesu? Pa Rusi jesu naši prijatelji, bar što se tiče političkog dela, jer
Ja mislim da oni su uvijek štitili kako svoje, tako i naše interese. Ali što se tiče ovako, vjerovatno da je Moskva, kako kažu Rusi, Moskva nije Rusije. Tamo su ljudi malko hladniji nego kod nas, ali mislim da je ja se uglavnom družim sa Srbima. A pa zašto smo te poslali u Moskvu? Pa u Moskvu družim se ja i sa Srbima. Ne, ako pogledate, recimo moj univerzitet ima 158 država i 158 država studenti studiraju tamo. To su uglavnom države trećeg svijeta ili države Latinske Amerike. I ali pored njih mi imamo Srpsko kulturno-umjetničko društvo i onda sam ja preko tog društva počeo da upoznajem i Srbe koji su polu Srbi, polu Rusi, Srbe koji studiraju na drugim univerzitetima i tako sam upoznao i naše studente koji studiraju na umjetničkim univerzitetima. Imam tako jednog druga koji studira na institut se zove GITIS. To je univerzitet specijalizovan za klasičnu umjetnost i drugaricu koja studira na MGIK-u, to je već za, ona studira koreografiju savremenog baleta, ako se ne varam, neće mi zamjeriti ako promaši. Tako da oni svaki put kada nastupaju ili kada imaju neku slobodnu kartu, znači, bilo za operu, bilo za naravno. Znači ti imaš slobodne karte pa ideš, pa to je sjajno. Tako dakle, svuda u svetu, osim kod nas. Tako je. Dobro, Dragane, ja se sjećam kada si pre dve godine bio ovdje i maštao o tom odlasku i studiranju u Moskvi. Da li su univerziteti generalno Moskva ispunili negdje tvoje očekivanja? Pa sa jedne strane jesu. Mislim, dobro je to što sam ja otišao tamo ne prvi put, to jest nije mi sve bilo odmah da. Onako bum odjednom, zato što sam dva puta prije toga već bio u Moskvi, ali nekako kad odete tamo turistički i odete tamo da živite, to su već dvije različite situacije i mogu vam reći u jednu ruku negdje me je razočaralo, ali ne mogu da kažem da nisam to i očekivao. Mislim, šta te, na primjer, Dobro, razočarao me malo studentski dom, ali on svakako zavisi od univerziteta. Znači, ima stvarno domova koji su mnogo bolji od mog, ali to je manje bitno. Eto, ja sam možda očekivao malo veću blizinu između naroda. Očekivao sam malo toplija raspoloženja, osmehe na licima. Mislim, kako ja srećem kod sebe, ja sam iz jedne male sredine, ja sam iz Žitišta otišao u grad sa 20 miliona ljudi, tako da nije bilo sve jedno. Ali donekle su se moje očekivanja ispunila, zato što ja dobijam obrazovanje koje sam želeo, polažem redovno ispite, sviđa mi se to što nema tih velikih ispita od 500 stranica, pa sad ja moram odjednom sve to da naučim, nego to ide kontrolni, pa više liči na našu srednju školu. I sviđa mi se što imam rok da završim fakultet 4 godine, znači da ne mogu da budem večiti student sa 10-11 godina. E pa divno. A isto tako li ti se sviđa što ideš i po srpskim kafanama i pevaš? To mi se posebno sviđa. Ne, znate kako. Ja sam, kada sam išao ta dva puta turistički u Moskvu, meni se svidjela generalno ruska hrana i sve to bilo super, dok ja to nisam počeo stalno da jedem. I onda već vidim da stvarno bolje hrane od srpske nema. A sreća pa naših ljudi ima dosta, tamo pogotovo na građevini, u tako tim inženjernim poslovima ima uglavnom dosta naših ljudi i onda su njihove ili žene ili su oni sami otvarali srpske restorane. I njih ima, ako ne grešim, ima ih oko 80 čak u Moskvi. I ja sam tako slučajno sa društvom otišao u jedan restoran da daj jedemo konačno, što, mislim mi to kažemo normalnu hranu, sva je hrana normalna, ali da jedemo srpsku hranu. I tamo je bio mikrofon i onda je moje društvo skočilo, ajde ti nešto da nam pevaš. Ja sam tako otpevao bez veze, mislim nije bilo baš bez veze, ja sam pevao jedno 3 sata tamo, ali posle toga otpevao se... malo za pesmu. Malo, da. I onda se to jako svidjelo tim vlasnicima i onda su me pozvali tako da pevam češće. Ali bi nam otpevao sad nešto, onako kratko, znaš da ja to volim? Pa, šta zapevaš? Na ruskom? A sada na ruskom. Šta zapevaš tamo, eto, kad se... Dobro, tamo pevaš naše pesme. Tamo pevam na srpskom, uglavnom, a mada pevam tamo i na ruskom. Ajde neku rusku. Koju si naučio dok si tamo bio? Malo, na kodeli. Koju sam naučio tamo dok sam bio? Tamo da Jana ima priliku da te čuje. Pa evo ovako ide. Kak ta ljeta me na rasvite zaglinul v sosednji sad, tam smugljanka Moldavanka sabirajet vinograd. Ja krasnjeju, ja blidnjeju, zahatjelaj drug skazać, stanjem nad rikoju zorki letnije vstričać. E sad dalje već refren ide visoko, mora biti da viče. Jako pevljivo vrlo zvuči, moram priznati. Ne znam šta je u pitanju, u tebi poznato. To je ruska partizanska
pesma, to je priča o mladom momku koji je sreo tamnoputu devojku i onda on njoj peva, pa ona njemu govori ti ćeš uskoro da ideš sa partizanima, ne mogu ja da idem sa tobom i na kraju su se zajedno sreli u šumi jer je i ona otišla u partizan. A kaži mi, jesi poplaveo to od ovih lepih ruskinja tamo? Da, da. Jesu zaista lepe kako se priča ruskinje? Pa iskreno u tom delu gde ja živim ima jako puno stranaca. I onda tu ima uglavnom ljudi iz Kirgizije, iz Uzbekistana, Tadžikistana, gde imaju malo kosije oči ljudi, jako pomešani krvi ima dosta, ali uglavnom su, mislim, lep su narod. Mm-hmm. Lep su. Dobro, i se ti, Ana, vraćaš nakon svega ovoga u London? Koji su planovi? Pa neke ideje jesu da ponovo idem tamo, naravno kad to bude bilo moguće, pošto ipak nije toliko, mislim, dug je put do tamo trenutno. Ali svakako planiram da budem i tamo i ovde i tako, mislim, sad. To me zanima, gde negde sad, ajde kažemo, vidiš sebe da se, da ti bude baza, što se kaže, jel postoji takvo mesto? Pa, ja bih voljela da budem tamo, s obzirom da tamo zaista ima puno katedrala koje su meni veoma zanimljive, kojima imam želje da pevam i da sviram, da imam i koncerte i tako. Ali, ne znam, mislim, vidjet ćemo sad kako će se stvari odvijeti. Niko trenutno ne može da zna kakvi će planovi biti u narednih nekoliko mjeseci. Za nas umetnike je to malo trenutno problematično. Mislim, svi su angažmani otkazani, koncerti i tako. Tako da... A da li ti imaš taj problem kad se nađeš negdje u društvu pa ti prijatelji, ajde Ana, otpevaj nam nešto, zato što znaju da pevaš lepo. I da li uopšte pevaš neku drugu vrstu muzike osim one na koncertima i nastupima? Pa, ono što volim da pevam ponekada, to su... Trenutno sam počela nešto tokom ovog karantina perioda, pošto sam morala da budem nakon dolaska iz Londona, morala sam da budem kod kuće 28 dana. Onda sam imala vremena onda za sve. Pa onda sam imala neko vreme da isprobavam sa pevanjem Disneyevih pesama. Tako da to je neka, da kažem, Disney, neki musicali, to je nešto pored onoga što, pored barokne, ranije barokne muzike, to mi je zanimljivo. A inače volim i da plešem, trenala sam ples dugo godina, znači salsu, trbušni, latinu. Čekaj, tu sad online časove zbog korone bili ili kako? Pa nije, kako to nešto što sam ja, eto da kažem, sama. Aha. Kod kuće sa nekim, eto, sad ima puno tih aplikacija i to, pa onda malo se zanimam sa time. Ali generalno ne volim toliko, da kažem, kad kažu ajde sada, mislim baš sada, da sad odmah. Neću tebe, samo sam njega danas. Dosta jedan neka peva, da. Tebe ću, vidjet ćemo tvoj snimak svakako. Pripremom, tako. Da, tvoj snimak ćemo pogledati na kraju ovog razgovora. Donala si nam neki snimak? Da, Dobro, da možemo da i vidimo i čujemo, ali da. Na delu, Dragan je rekao, dobro, Dragan se mora vratiti da završi taj fakultet da u Moskvu, ali zanimljivo mi je što si rekao da ćeš se vratiti u Srbiju da živiš. Da, naravno. To me baš oduševilo. Evo, imala sam danas jednog gosta koji je iz Amerike došao, igra tamo i američki fudbal na jednom prestižnom univerzitetu i odmah mi je rekao, ne, nikad se neću ovdje vratiti da živim. Došao ovdje sad opet na odmor, ali tako malo posle korone i svega toga. Evo i Ana negde, imate ambiciju London da je bude baza, zato to i pitam, ali ti si evo jedini danas koji je saopštio da će da se vrati u Srbiju. Pa dobro, ja kad sam odlazio... Ideš na izbore? Izlaziš na izbore? Naravno. Dobro. Ništa, nastavi. Pa ja sam odmah čim sam kretao, ja sam već negdje imao u planu da se vratim, ali već posle završene magistrature. Ali posle odlaska tamo i preživljavanja svih tih... Mislim, to su sve uglavnom bile lepe stvari, a naravno, mislim, nigde ne cvetaju ruže. Tako da... Ja se najlepše osjećam kad dođem u Srbiju, bilo gde da sam u Srbiji, da li sam otišao kod drugara u Južnu Srbiju, centralnu, u Vojvodini. Nekako je to ono što meni prija. I ja smatram da svi koji odu da studiraju van države, treba to znanje koje su stekli tamo, posle da dođu i svojoj državi da tim načinom, na taj način da je pomognu.
To bi bilo idealno, je, kad bi svako radio, ali dobro, ništa, držim te za reč, pa pratit ću, da li si se... Ne, zato što da... nervirali su me ljudi koji tako, a samo nek si ti pobegao odavde. Da. Pa, mislim, nikad mi nije... Zato sam to i istakla. Da, nikad. Da. Dobro, ti si na nekoj relaciji, da, tamo. U muzici je to malo, da kažem, drugačije, jer mi, generalno kao muzičari... Znači, ljudi koji nastupaju... Uglavnom, znači, mi svi putujemo po svetu, znači, to nismo stacionirani ni na mestu. Mislim, moj život je posljednjih 10 godina već u koferu, ako mogu tako da kažem. Nomadski. Jer ja sam studirala, ja sam završila solo pevanje u Nišu i onda tu sam prvo imala to putovanje stalno, posle toga sa svim ovim ostalim pripremama, London, master klasovi i tako to. Mislim, generalno, koncerti, znači to je život u koferu. Pa ne, zanimljivo to loše, dok možete... Zanimljivo je. Jeste zanimljivo, zašto da ne? Ali... Hvala vam puno oboma danas na ovom razgovoru, vrlo ste inspirativni, mogli bi još dugo, dugo da pričamo, ali ajde neka bude ovo za ovaj susret ovoliko, verujem da ste i našim gledalicima bili interesantni, hvala vam puno. Još jednom uspeha vam želimo svakom na svom polju, a za kraj ćemo, kako sam i rekao, pogledati jedan Anin nastup, može. Eto, za one koji je ne znaju, možda da se upoznamo sa njenim likom i delom. Hvala vam puno još jednom.